Otkrijte kako jedan stari porodični običaj može promeniti način na koji doživljavamo Božić i njegovu duboku poruku. Pridružite mi se u ovoj ličnoj priči o tradiciji, porodici i pravom značenju ovog praznika. Ja sam Tatjana Tanasković, IT inženjer, teolog i marketing menadžer, vaš mentor i konsultant. A danas ću sa vama podeliti nešto veoma lično, moje uspomene na Božić. Božić u mom srcu je vreme kada smo svi zajedno, bez obzira na sve, a Badnje veče je za mene uvek bilo poseban doživljaj. Otkad znam za sebe, Božić smo proslavljali kod bake na selu i svako od dece koje su tu bila bi dobio zaduženje koju domaću životinju da imitira dok se Badnjak unosi u kuću. Mada nismo shvatali poentu, moji rođaci i ja smo to smatrali zabavnim i nadmetali smo se ko će bolje imitirati životinje dok se Badnjak unosi. Sećam se jedne godine, Božić smo proslavljali kod prijatelja i dobila sam zaduženje zajedno sa decom domaćina da imitiramo glasove domaćih životinja dok se unosi Badnjak. Primetila sam, dok smo izlazili ispred kuće, da se jedna od ćerki našeg domaćina mršti, ali nisam tome pridavala važnost. Pomislila sam da joj je hladno, jer ta godina beše neobično snežna i za Badnje veče je bilo veoma hladno. Kada smo svi zauzeli svoja mesta, domaćin je osmotrio situaciju i klimnuo glavom, smatrajući da možemo da počnemo, i uzeo Badnjak. Kako je krenuo, njegova starija ćerka, ostala deca i ja smo počele da oponašamo životinje, dok je mlađa ćerka, tada u tinejdžerskim godinama, namrštena ćutala, kao da se to nje ništa ne tiče. Domaćin se okrenuo i pogledao je, čak je pozvao po imenu i rekao: "Pijuči, dete!" Ali ona je nastavila po svom. Uneli smo Badnjak, završili sve propratne običaje i seli da večeramo, i tada je domaćin ustao i rekao: "Dragi moji gosti i ukućani, znam da su nekima od vas možda glupi i smešni ovi običaji i da možda i ne verujete da oni ništa znače i mogu da nam pomognu, ali znajte jedno, dok sam ja živ, ovi će se običaji u ovoj kući poštovati, jer su tako činili i moj otac, i moj deda, i pradeda, i ko zna koliko pokolenja unazad se ovo predanje prenosi sa kolena na koleno. Ja verujem da su našu porodicu molitve i Bog sačuvale do dana današnjeg i to predanje ostavljam vama. Stoga nemoj da sam slučajno video da neko drugi put zabušava i ne izvršava poverenu mu dužnost. Niste samo vi važni i vaše trenutne ljutnje i kaprici. S nama su ovde večeras, iako nevidljivi, svi naši preci, koji su se molili Bogu i poštovali veru i predanje od naših starih i milošću Božjom sačuvali ovu porodicu i ovo imanje. Kako smo se mi večeras pokazali pred njima? Vidite li kakvo je vreme danas? Mnogi ljudi su zbog rata ostali bez krova nad glavom, potucaju se od nemila do nedraga. Drugi rade ceo mesec i za platu mogu da kupe kutiju šibica, a čime će tek decu prehraniti? Mi smo, hvala Bogu, srećni i blagosloveni, zdravi smo. Imamo dovoljno i za hranu i osnovne potrebe i još ponešto možemo da podelimo sa onima koji oskudevaju. Sram da nas bude što smo nezahvalni i što nismo obavili našu dužnost u potpunosti večeras. Tada je osmotrio svakog od nas prisutnih ponaosob i rekao: "Sutra je Božić, novi početak za sve nas. Neka bi Bog i milost Božja dala da se pokajemo i oprostimo svima i da se sutra pričestimo na svetoj liturgiji i nastavimo uspravno da hodimo u životu, ugledajući se na Hrista i svetle primere naših slavnih predaka u narednoj godini." U tom trenutku sam zaista shvatila suštinu
i smisao božićnih običaja, a to je prizivanje blagoslova Božjeg u dom i molitvu Bogu da sačuva porodicu i imanje domaćina. Kako vi proslavljate Božić? Podelite vaše priče u komentarima. Neka ovo bude mesto gde zajedno slavimo i delimo radost Božića. A za kraj ovog posebnog božićnog videa želim da vam svima čestitam Božić. Mir Božji, Hristos se rodi. Srećan Božić. Neka ovi praznični dani donesu mir, sreću i radost u vaše domove. Želim vam trenutke ispunjene verom, nadom i ljubavlju. Na ovaj svetli dan oprostimo svima i zagrlimo novi početak otvorenog srca i uma. Neka nas ovaj praznik inspiriše da preduzmemo korake ka boljem i srećnijem životu. Pratite moj kanal za više priča koje greju srce i dušu i koje vas motivišu da se usavršavate u čoveka savršena, u meru rasta punoće Hristove, kako nam i sveti apostol Pavle poručuje u poslanici Efescima. Hristos se rodi, živi i zdravi bili na mnoge godine.